Koliko je težak kvar? Kada ćete da radite ovo? Šefe, kada ćete da radite ovo? Pa evo još jedno sat vremena, znači bude gotovo. A šta je urađeno tu? Šta se desilo? Oštećeni su kablovi prilikom izvođenja ovih radova. Jel mogu da dođe do nekog incidenta? Ne, nije ništa. Pa nije strašno, dešava se. Dobro, ali treba se zna valjda gde idu kablovi. A? Čovjek koji radi je trebalo da zna gde idu kablovi, gde je mreža. A što se nije znalo? Ne znam, ne mogu ništa da vam dajem nikakve informacije ipak. Pa vi ste na terenu ovde, ja pitam vas. Sa rukovodilcima da vidite. Sa rukovodilcima? Sa izvođačem radova. Dobro. Znači za sat vremena? Za sat vremena. A kad je došlo do kvare? Sinoć u koliko? Pa, ne znam tačno, mi smo izašli jutro u 8, da. A sinoć ne znam. Oko 10. To je isečeno, jel? Dva kabla su isečene. Da. Ja pitam, nešto više, moj zadatak je da pitam, kao što je važno da radite. Jel tako? A ti što se ljutiš, ti treba kažeš da nemate skicu i da niste znali. Nisam ovlašćen da pričam to. Pa ko je ovlašćen? Ti si šef ovde. Kakvi ste ljudi, kaži da li si znao ili nisi znao. Mogu je čovjek da pogine ovde? Jel mogao pogine? A? Ma ja. Nije mogu. Nije mogu da... Bager je izolovan sa zgume i... A, bager je izolovan. Ne može da... Znači može da seče kablove koliko hoće, ništa nije. Da. Odlično. Vi nemate struju? A? A imate struju? Odlično. Dobro, hvala vam lepo. Ja nisam došao se zabavljam, došao sam da pitam. Moje da pitam, a vaše je da me psujete ako hoćete. Ne, hvala vam. Više olagodili se ovo.